Uđi ti, Peco. Što ne kažeš Pecija da uđe? Da. Nego. Evo. Oni neće spustiti loptu. Kreni se šta na prvu igraš više prije. Ja 0, vrati, ja. Idi, Mačić, idi dole, idi sam! Idi! Daj, guri ga! Bravo, bravo! Jebote, šta vraćam? Ajde, ej, šut! Ej, evo. 3 korne prema. Drugi stali na liniju. Izvolci se nakon. Šutnec. Simutan. Osam. Pazi go, Roki. Pazi go, Roki. Bravo, Gori. Dobre. Dobre, Roki, vadi. Ajde, idi. Bravo, majstor, bravo, ajde. Žveknju sada, još. Nije trenirao neđe dana pa nije vidio loptu, pa mora malo. I ne mogu mašati, sad
Ćao. Ćao. Pazi leđa, razgovori. Bravo, Rave, hajde uci. Idi, Marko. Isplati se gore. Bravo, trojica. Bravo. Ići. Štedi u bateriju. Corner. Uf. Go. Ajde, ajde, bravo. Bravo, ajde. Ajde, Marko! Marko, ajde. Bravo. Uči do sve! Bravo. Bravo. Probaj. Dobro je, bravo. Ja, recimo. Jedan pas danas. Ajde, Relja, vrati, 3 sata čekaš. Bravo. Ajmo sad što smo ovdje na ovom treningu. Što svirao? Sam sebi dao. Šta je svirao? Nama sam sebi dao. Koji faul? Koga faul? Analizirat ćemo poslije. Ništa si ne ponovi sad problem. Zbog, ja? Da. Ajde, reply stavi. Da snimi tako. Doznaj. Neće. Roditelj, imaš ti oca, majku, neko, mu kaže neko. Majku da mu spominješ. Bravo. Post. Dakle, bravo. Tamo. Ajmo, znači šut.
Bravo, ajde, ide linija. Gurimo je samo naprijed. Tako, idi dalje. Bravo. Bravo. A da uspijemo prebrzo igramo, brate, moramo uspijemo. Šta svira ovo? Bravo, Mare. Dajte ga, Ne da se. Šta je, brate? Idi. Tako, dobro. Aj, čije je ovaj mali, evo? Neđe. Čije bro, evo? Ja ne vidim ništa ovdje, meni toliko sitno da možda nešto sam. Sam pred golom šutirem gol. Ajde, Renat. Odamo je to tek sa vama. Mi zemunci smo takvi, pošteni. Ajmo, ajde. Ajde! Da se radi na 0-0. Pričate za ovo djeco što su igrali 2004. ovdje. Torus. Ube 11-2. Ali vi čajevo imamo i bolji smo. Ube 11-2. Najbolje sad za 2004. protiv Milutinca, sad dolaze ljudi navikli gube. Šta su navikli? 5-2. U toga vidiš okomta se kraj tu. A nije, brate, Milutinac prvi, drugi šta je. Grežu vi gubili. Nisu, brate, oni su drugi, sad su mislim čak prvi na gdje grupe. Ne to, ne. Gdje su vam hibridna djeca na bude? Ajde Mare, vrati se, kreći se Marko. Znate, ono bolesno se, ne mogu više pričati. Idi. Daj jednu do nisi, ne moram se. Ajde da me ne zajebavaju. Ti sudija, pusti ga da doda. Bravo. A ne, da ga pusti sudija da ga doda neko lopu. Ne, redaj. Platite sam snimanje. Ja sam rekao, ja izađe džama se prekidam snimanje. Bravo. Znači mi imamo. Neće ti kad moj sin doda lopu. A šta ćeš duše kad džaba doda? Bravo za loptu. Nije prijatelj nego sine, brate. Bravo, ajde. Čuo te baš. Ajde priđi tamo kome baci. Nemoj Radovane, šta radiš? To je čisto. Da zagrije Roki. Bravo, Roki. Ajmo dole izađe. Evo je lopta, idi dole. Bravo, Roki, ajde, Rale. Bravo, Rale. Prati, Marko. Evo lopte, Mare, evo lopte. Tako. Pazi leđa, ne co. Bez faula mora se Joj, primi loptu, bre.
Evo ti ga Mare. Široko. Otvori se Marko. Tako je. Vidi nas. Tako je. Sve ga džaba znao da lopti jedan. Ne valja. Idi Mare. Dodaj mu broj. Pazi, Rave. Probaj. Probaj. Bravo, ajde to. Marko, tvoja je ova lopta, stojiš, Marko. Sam si. Ma ne sijaj sudija. Pusti kada dođe sudija, molim te. Sad je ceo video. Dodaj se jebavaju ovdje. Ja možda brišeš ti ovo na kameri, ne? Vidjet ćeš večera snimak 6 minuta. Samo će... Ilka, kaži nešto o treningu. Ne, odličan je ovaj džano s najgledom. Nema rano. A šta si mi rekao Bojana, priča se kako je Đura car, jel da? Odličan trener, to je. Ma svi su odlični, ne možda ih izdvojiti. Ne, Đura je najbolji. Ne, kamen je nešto, nisam. Bravo. Evo ga. O, bravo! Bravo, Toni, bravo, Toni. Nemoj sunce, molim te, pusti ga nek dođe. Šta fali gaće? Hoćeš da kažeš nešto? Kupimo Bog teba, normalne gaće. Samo njemu nema, ne reći. Ne, ove za 20 €. To je iz Italije. A, da, te. A nije se on navikao, znaš, on je tamo iz Železnika. Znaju ti na Vunene ili? On Vunene. Igraj malo. Tako, bravo. Traži šetom, Maro. Ajmo, Rame. Ajde, govorim. Opa, i Đura snime, a? Nema energije. Đura snime, vidi sliku. A to je za razliku. Jesi? Rekao je nas grupa. Ja, ali trener od ove ekipe mislim da je jedan od najjačih u Beogradu. Šta ti je, Dragane, voziš motor? Gledanje, brate, šta i navlači, brate, skini me sve treba i baci napad. Daj konfreki, vežu tamo. Daj neke žice ovdje. To ti je najgori uloženi 20 € u životu. Bravo, Mari, ajmo. Dobra je. Dobro. Ajmo, ajde! Odlično, opet. Nema kukova, ništa. Prazno. Trojica. Sad će faul, gledaj. Pazi leđa, Rale! Idi na njega, bre. Bravo, Relja. Ajmo, daš loptu, neka godine. Bravo, ajde, idi, Relja. Idi na loptu. Relja osjeća, bre. Zađi be brže gore. Pritisak. Idi, Mare. Idi. Bravo za loptu. Bravo, loptu, ne može više. A ne može čurno. Bravo, idi, Rale. Primit ćemo gol. Moćemo.
Ja čekam. Uzmi igrača, Marko! Ispred njega, Džambas, ispred tog. Boks. Ma dođi tu pored gola. Idi, Mare. Sači. Bravo, Neco. Odi. Bravo, Mare, ajde. Bravo, ajde. Bravo, momče, ajde. Ajde, Mare. Evo je. Bravo. Gaći smijeti, je mi što Ovo je Helanka, Maldi. Slušaj, daj vratu pare. Neću se nosio, Nemoj se bavati. Malo nešto, 2 puta sam je. Zor, pola pare. Daš pola jebi ga. Šta je rekao onda? Odlični su brojevi, ali je tako bilo. Ja se doskivam, snimao je. Ja sljedeći put nosim kameru primo predaje. Bravo, ajde Mare, odigni Mare. Vuci! Jače, brate, 1 si 2, 7 klubi sam ti gledao. Da njemu nas smetaju gaće isto. Ovo su stari. Daj na vreme, rano, ne pričaš da gledaš u mundu, brate. Bravo, a primi je! Bravo, Toni, ajde, Toni. Bravo, ajde. Idi sam. Ajde, da, šta ti da? Otvori mu se, Relja. Otvori mu se. Sve u redu. Srećom nije onog krupan, znaš. U redu, Slavko psuje, sve u redu. A? Ma da Helanke nije imao opet. Jeste da, cijelu temu mi pao. Bravo. Daj, vratimo u džaba. Bravo, Zoro. Bravo. Bravo. Stigni, Marko! Roki na Evo, gol, Roki. ajde! Ajde, Džambas! Evo, daj. Aha. Bravo, zabeležio. Minut. Aha. Vidi gost, ne. Idi, Relja, sam si, ljudi, šta mi. Stigni ga, Mare, stigni ga! Marko! Ušao si jedno. Bravo. Koliko li imaš? Ovi su završili tamo. 7 minuta. 6. Pa počeli su rano. Da, Tačno 6. Ja ne. Ali bit će gol. Song.